Ja najpre mislim da smo i ovaj budžet pripremili u jednoj širokoj diskusiji i ovde unutar gradske uprave sa pomoćnicima i sa ljudima koji prate realizaciju budžeta i prate korisnike ustanove kulture, organ uprave i javna preduzeća, ali i sa samim korisnicima budžeta, sa ustanovama, sa školama i sagledavali smo i zahteve, predloge mesnih zajednica i naših odbornika. I dosta je teško napraviti budžet koji treba da zadovolji sve potrebe. Potrebe su uvek veće od mogućnosti, a mi se konstantno trudimo da napravimo budžet što se tiče prihodne strane, da se on realizuje onako kako je u praksi i u iskustvu do sada utvrđeno da će se realizovati, dakle da ne bude nerealno. I uvek počnemo od toga koliko će budžet prihodovati u narednoj godini, i taj novac raspodeljujemo na korisnike, uvažavajući sve ovo. U protivnom, iskustvo je pokazalo u nekim gradovima koji imaju problema sa deficitima, ako prvo gledate rashodnu stranu, pa onda prihodnu, često je ta prihodna strana nerealno planirana, slaba realizacija, i onda upadate u probleme. Mi imamo dobru realizaciju budžeta, imat ćemo, već kao što sam rekao i na gradskom veću, već u februaru ili martu sledeće godine priliku da govorimo o rebalansu, jer ćemo imati višak sredstava. Koliki će taj višak biti, vidjet ćemo kada se završi ova godina. 31.12.2018. ćemo tačno vidjeti koliki je višak sredstava. Pored toga, moram da kažem da su neke javne nabavke u toku i očekujemo zaključivanje ugovora do kraja godine, a neki radovi su zbog vremenskih uslova i procene da se neće završiti ove godine odloženi za 2019. Tako da ćemo imati prenete obaveze, ali ćemo još uvijek imati novca u februaru, martu da razgovaramo o novim investicijama. U osnovnom budžetu za 2019. smo se trudili da, dakle, obezbedimo uslove za nesmetano funkcionisanje svih korisnika, a to znači da imaju i ustanove kulture, i predškolska ustanova Čikajeva Zmaj, i osnovne i srednje škole, i organ uprave, i javna preduzeća, i sami radnici u opštini, sredstva za isplatu zarada, za isplatu stalnih troškova, za sva ona socijalna davanja koja smo već ustanovili u proteklim godinama da ih ne diramo, čak i da ih povećamo, da povećamo nešto izdvajanja za sport, za kulturu, za medije, za poljoprivredu, za lokalni ekonomski razvoj i naravno za investicije. Sve je to sadržano u budžetu za 2019. godinu, koji je, kao što ste i vi rekli, oko 1,7 milijarde dinara i toliko je planiran i rashod. Dakle, nema nekakve razlike između prihodne i rashodne strane. Dakle, mi smo u osnovnom budžetu planirali negde oko 170 miliona dinara za investicije i već znamo da ćemo preneti neke obaveze, kao što sam rekao, na primer, za sređivanje ulice Ruzmarina, za sređivanje ulice 7. juli, za sređivanje fasade u ulici Kneza Miloša, negde oko 50 miliona, to je već 220, i negde oko 130 očekujemo plus za investicije u februaru. Dakle, to je već 350 miliona dinara, to je 3 miliona eura samo za investicije, uz sve ostale projekte koje takođe pratimo i finansiramo. Dakle, imat ćemo i sledeće godine neke projekte koje ćemo finansirati zajedno iz programa prekogranične saradnje, ali sa drugim ministarstvima. Ja sam već otprilike i napomenuo koje smo sve projekte dobili ove godine iz raznih ministarstava. Naravno, tu je i Kancelarija za javno ulaganje vlade Srbije. I rekao sam da smo u toku ove godine pripremili i da imamo na stolu, ili ćemo ih imati vrlo brzo, neki se još rade, negde oko 80 projekata za razne infrastrukturne projekte. Dakle, spremni smo i za investicije, i za javne nabavke, i za konkurse, i za neko sagledavanje potreba nadalje. Tih 80 projekata sumirat ćemo njihovu vrednost, bazirali smo se i na plan kapitalnih investicija, njihova vrednost je poprilična i vidjet ćemo koji su sve izvori finansiranja nama na raspolaganju.